Ja kao istoričar umetnosti, ja se držim revizija da sve treba da bude zapisano, a ono što nije zapisano, to ne postoji. Dame i gospodo, dragi prijatelji, zadovoljstvo je što mogu da vam se obratim u ovom prijatnom ambijentu slika ljubitelja umetničkih dela. Večeras smo se okupili da otvaranjem ove izložbe doživimo radost u susretu sa lepim, zapravo sa duhom čoveka koji nam je sve ovo podario. Odavno sam uvideo da je reč o umetniku iznimnih mogućnosti. Kao što vidite, na njegovim slikama ništa nije eksplicitno kazano, sve je u nagoveštaju i naznakama kako bi posmatrač mogao da dogradi svoju vizualnu priču. Dakle, Zoran Čalija se dela Zorana Čalija su stoga otvorena za svako jaka iščitavanja, što znači da svako u njima može da otkriva i nađe deo sebe. To je jedan od načina sagledavanja ovih uistinu izazovnih tvorevina koje izmiču potpunoj i obuhvatnoj definiciji. Razume se, teško je u nekoliko rečenica objasniti svu raspor boje i svetlosti koju Zoran Čalija tako znalački ume da predoči. Uostalom, za tako nešto ovo nije ni mesto ni prilika. U svakom pogledu, nadam se da delim vaše uverenje da se nalazimo pred radovima sjajnih likovnih postignuća koja dosežu tajnovite nivove duhom oplemenjene osetljivosti sveta koji nas okružuje. Ja ne bih hteo da odveće uzimam vaše vreme, već želim da vašu pažnju uputim ovim slikama, da u njihovoj lepoti otkrivate svoju lepotu sveta. U to ime sa najvećim zadovoljstvom proglašavam ovu izložbu otvorenom. Hvala vam.